9 meseci i danas drvo života liči na ljubav, na čežnju, liči na loš brak, na pokidane porodične veze, na hrabrost da se živi i bori bez kompromisa, a najviše od svega ta knjiga mi liči na Kristinu. Gde je ona u svojoj knjizi, a gde u sopstvenom životu? Kristina Kovač, naša gošća. Na srpskoj sceni pojavila se tek nešto malo pre nego što je turbo folk počeo da caruje. Nosi prezime čuvene muzičke porodice. Ona peva, svira, komponuje i piše. Kristina Kovač. Druga od tri ćerke Kornelije i Spomenke Kovač još kao devojčica počela da svira klavir, a prve note zapisala je već kao tinejdžerka. Sa samo 20 godina glasom je oduševila britanske producente i velike muzičke zvezde kojima je pevala prateće vokale. Da će ipak nastaviti porodičnu tradiciju i definitivno je potvrdila kada je zajedno sa sestrom Aleksandrom osnovala grupu K2. Njihove pesme bile su nezaobilazni deo klubskih repertoara 90-ih, a album Ajmo u život pre dve decenije prodat je u danas neverovatnih 70.000 primeraka. I ajmo u život, još mlada je noć, ajmo polako, Sestrinski pevački tandem razišao se 1998. godine, a Kristina se posle povlačenja sa javne scene posvetila komponovanju muzike za filmove, reklame i džinglove. Mnogim mladim umetnicima tada pomogla je da prokrče put do uspeha. U ponovno osvajanje scene krenula je kada je izdala album U nebranom grožđu 2007. godine. Uprkos usponima i padovima, Kristina se još uvek trudi da bude sitan šraf utkan u bolje društvo, kako sama voli da kaže. Žena je kupila i s pisateljskim angažmanom, a zato njenu knjigu Drvo života ženska publika ovih dana komentariše, dok pokušava da odgovori na pitanje postoji li pogrešno vreme za pravu ljubav. Odgovor na ovo pitanje sama je ponudila u otvorenom pismu svom partneru, koje je oduševilo mnoge. Mislim da ko uzme ovu knjigu ima želju da porazgovara s tobom dok je čita ili kad je završi. Dobrodošla, Kristina. Hvala, Nataša. Kako stoje stvari kod tebe i oko tebe? Trenutno? Pa, znaš kako? Gore, stoje, dole. Stoje, leže, trče, sve zavisi na šta se misli. Jel dobro? Pa, kod mene dobro, da. E, to je važno. Zanima me ovako zbog kolega, kada radiš intervjue, a dala si ih dosta sad u poslednje vreme, koji procenat novinara, kada dođe da priča o knjizi sa tobom, da razgovara, je pročitao tu knjigu? Pa, znaš šta, većina njih pokušava da izbegne, da mi kaže da li su ili nisu, ali ja bih rekla mali procenat, nažalost, jer bi meni naravno bilo veće zadovoljstvo da razgovaram o knjizi sa ljudima koji su je pročitali, ali koliko vidim ti si u procesu. Ovo je jedna koja jeste, da. I to mi je drago. Ovo je jedna jeste i sad se drži. Svašta me to zanimalo. Ali šta si ti htela da čitaoci dobiju čitajući tvoje knjige? Pa, znaš kako... Šta da im probudiš? Pa, htela sam da im probudim pre svega svest o tome da je život jedan i da je kratak, vrlo često, i da treba da grabe svoju sreću. Kada imaju šansu da budu srećni, da treba da ugrabe tu šansu, jer tih šansi u životu ima jako malo, ja mislim. I niko ne zna da li će sutra da ti padne cigla na glavu i da ćeš biti tu. Ali to da kreneš po sreću može da bude rizično? Može, da. Ja mislim da zapravo se tako nekako uvek namesti da se sreća pojavi prilično zamaskirana u nezgodne okolnosti. Ali ja mislim da je tu važno biti pre svega veran sebi i onome što želiš u životu. I onda mi se čini drugi izbor je da ostaneš u nekakvom učmalom životu i da ne rizikuješ previše. To je moglo da se desi Katarini. Da, Katarini se dešava ta priča u knjizi. To sve zavisi od karaktera čoveka i od njegovih želja u životu. Šta su mu ambicije i šta su mu lične želje, šta ga čini srećnim. Prosto pretpostavljam da ima ljudi kojima je ili važnije šta će neko drugi da misli o njihovim odlukama ili njima bude važno da im ugled bude neukaljan. Mislim, naravno, nadovezujem se na priču u knjizi. Ovo je priča o ženi koja živi u jednom već dugo lošem braku, koji ne funkcioniše, ali ostaje u njemu zbog zarad svog deteta. Koliko žena oko tebe, oko nas, ima problem da prekine
da ode iz lošeg braka? Pa, znaš kako, nažalost, imam utisak poslednjih godina da ima dosta loših brakova. E sad, naravno, kad pitate ljude u tim brakovima da li su im loši brakovi, ja mislim da oni ili nisu svesni da jesu ili ne žele sebi da priznaju. Ne žele drugome da priznaju. Da. Ja sam uvek za to da bolje da budeš sam nego da budeš u lošem braku, ali to nije uvek lako izvesti i potpuno mogu da razumem i muškarce i žene koji ostaju u vezama koje ih ne čine srećnim, zato što prosto postoji uvek taj strah da li će se pojaviti nešto što će te ikad učiniti srećnim i da li su možda kriterijumi previsoki, da li su tvoje želje nerealne i tako dalje. U ovoj priči i u jednom ćumezu od braka sa divnim detetom do duše, dešava se da je neko došao i zaličio na sreću, apsolutno. I sad pitanje je da li bi se Katarina razvela da ta sreća nije došla? Da, pa ja mislim da to ni Katarina ne zna. Dobro, jako je teško naravno govoriti o kompleksnoj priči u 5 minuta. To sve uvek meni, koja sam sedela i mesecima to pisala, zvuči mi nekako zdudano kad krenemo da pričamo. Ali pričamo o tome da se možda čeka da se neko pojavi. Naravno, ne, apsolutno. Katarini slučaj je upravo taj da se pojavljuje osoba, muškarac koji je maltene smrtno bolestan u tom trenutku i prosto se u njenom životu pomalja kao jedna pojava koja joj dokazuje da postoji ono što je ona ceo život želela i tražila. Naravno, okolnosti su potpuno pogrešne, vreme je potpuno pogrešno, cijela ta priča je jako teška i emotivna, ali eto, moja junakinja ima hrabrosti i negde mereći minuseve i pluseve zapravo cele te odluke koje pred njom i dileme, odlučuje da zgrabi tu sreću koja joj se nudi. S tim što on nema u tom trenutku mnogo toga da izgubi. On ne zna hoće li doživjeti preko sutra. A i ona je u jednom teskobnom momentu svog života. Pa ni ona nema mnogo da izgubi. A onda je pitanje, je li ljubav samo onima koji su došli do ruba da više nemaju drugi izbor? Dakle, hrabri iz proste situacije da nije im drugo preostalo. Sve zavisi kako se gleda. Da, mnogi su ovu knjigu generalno nazvali hrabrom. Ja lično mislim da je to upravo zbog glavne junakinje koja je tako neposredna, pre svega sama prema sebi iskrena i dosta samokritična u raznim nezgodnim situacijama u koje dolazi i dovodi sebe na kraju krajeva. U principu, ne znam, ja to ne gledam kao hrabrost, mada ljudi to zovu hrabrost. Da li misliš da jeste hrabrost da majka malog deteta odlazi iz braka, da se razvede, da se zaljubi u drugog čoveka? Je li to hrabrost? Pa ja lično to ne vidim tako. Ja to ne vidim kao hrabrost, jer ukoliko, pre svega, jako je važno da... A šta je? Pa ne znam, ja mislim da je to pre svega iskrenost prema sebi i sposobnost da se suočiš sa realnošću svog života trenutnog ili sa procenom da li će tvoj budući život moći da bude srećniji od ovog koji vodiš sada. Tako da ja mislim da naravno u toj priči uvek je dete na prvom mestu i... Pa da li je to argument? I Katarini je dete bilo da ostaje u braku zbog deteta. Da li je dete dovoljan razlog, najvažniji razlog da se ostane u braku koji ne valja? Pa to, Nataša, mislim da to najviše zavisi od okolnosti. Jer naravno ima mnogo žena koje nemaju uslove da odu i ne znaju gde će i od kojih para i tako dalje. Katarina u knjizi ima tu sreću da može u tom smislu da ode. Mada ja lično mislim, Katarina, kakva je ona bi otišla i da nema uslove nekako već. Ali kažem, to sve zavisi od karaktera. A da li taj karakter ima grižu savesti, pojam griže savesti, na primjer? Pa naravno, kako da ne, Katarina Molnar zapravo sve vreme ima problem sa time što se to dešava baš u tom trenutku i najviše bi voljela, verovatno se desilo ranije, ali prosto neke stvari u životu ne može čak da bira. Ali zaželi nekada se nije ni desilo, u stvari, zato što je došla jedna neočekivana sila i unela haos u njen život. Pa, način na koji se njeni upisala i stvorila, ona nije takva. Ona uglavnom ne beži od dobrih stvari koje se dese, čak i kad su u negativnim nekim okolnostima i kontekstima. Milion puta si ponovila to da ovo nije autobiografska knjiga. Tete, ja sad stvarno neću pitati da li je autobiografska, da vrlo si jasno bila da nije. Ali, Kristina, znači, mogla si da
Ja imam veliki problem da čitajući o kompozitorki Katarini Molnar, o imenima koje mi jako liče na ljude koje inače poznajem, o ocu kompozitoru, majci koja je preminula. I otac kompozitor u knjizi. Jel nije? Dobro, nije, ja vidiš kako si sama si dodala, da. Poslu, o sestri koja ima koncerte i sa kojom u jednom momentu dolaze problematični. Ja imam strašno veliki problem da čitajući ovu knjigu nemam pred sobom vas. Pa znaš šta, ja ne mogu da utičem na to kako će ljudi koji čitaju knjigu da je dožive. Naravno da neke sličnosti sa mojim životom postoje. Ja od toga nisam bežala, naročito u tom emotivnom smislu, jer ja nisam pisac po profesiji, kao što svi vrlo dobro znaju. Tako da je jedini način da uopšte napišem ovu priču koju sam htjela da napišem bio taj da posegnem za svoje emocije i da njih iskoristim u ovoj knjizi. Tako da pretpostavljam da sličnosti postoje, ali kao što na drugoj strani knjige kaže slučajne su i ne kaže za džabe to, upravo zato što postoje, zato postoji taj disclaimer na početku. Ono što mi je delovalo kao apsolutno iz tvog života, kao da sam, dočarala si mi kao da sam bila tu sa tobom, uz tebe, to je taj, tih nekoliko dana kada Katarinina mama je umrla. I tu jako detaljno, sama ta scena, ali inače u knjizi se jako detaljno baviš time kroz što je ona prolazila. I šta posle svega kroz što je prošla ili ste prošle misliš o lekarima, o doktorima? Uf, dobro, sad bi se odvojila od knjige. Mislim da je to stvarno iskreno. Imala sam osjećaj ti reci sad, da li je to zaista jedan deo koji si istrigla iz sebe. Ne, svakako emotivno iskustvo i emotivni bol koji je unešen u te scene. Ja sam plakala u tom delu, da. I ja sam plakala. I čak i kad sada pročitam taj deo, opet plačem. Dok sam pisala i kad čitam, plačem. Odvojila bi se sad od knjige na trenutak. U principu, ono što ostane negde kada izgubiš neko koga jako voliš, koji je nažalost bio bolestan, ostane jedan jed pre svega prema doktorskoj profesiji iz prostog razloga što vrlo, vrlo mnogo slučajeva ima da oni ne otkriju bolest na vreme. I to se recimo i Damjanu u knjizi dešava, on je u stadijumu 3B, mlad čovek od 33 godine, ima 3B Hodgkin limfoma. Znači, vrlo je lako mogao neko to da ukači na vreme, samo da se drugačije postavio. Moje neko iskustvo jeste da većina lekara, nažalost, kažem većina, ima izuzetaka i njima stvarno svaka čast što divno obavljaju svoju profesiju, ali postoje određen broj lekara koji kad odeš sa bilo kakvim problemom, prvo što će ti kažu je, a nije to ništa, ma ne, ma da, nerviraš se sigurno, možda psihologa da posjetiš. Tako su i mene milion puta napravili malo čaknutom, šaljući me kod psihologa, ali generalno kažem, mnogo života je i ugroženo i izgubljeno time što neko svom poslu nije pristupio dovoljno ozbiljno. Ja mislim, moje lično mišljenje je da je zadatak lekara da kad mu neko dođe sa nekim problemom, da taj problem istraži do kraja i razmisli o svim mogućnostima koje su u opciji. Ja mislim da si apsolutno u pravu, a pitala sam se zbog te jedne rečenice i da kažeš moju majku nije ubio rak, ubili su je doktor. Najverovatnije. Da. Pa dobro, to je Katarina. Da. I utisak mi je da osim što je priča jako intrigantna, da je pisana na jedan vrlo lep, talentovan način, savremen, literarno bogat i iskrenost koja proizilazi iz nje, moguće da ljudi slušajući i čitajući knjigu vide tvoju autobiografsku priču, pa je iskrenost verovatno i ta da proizilazi iz eventualno istinite priče koju ti kažeš da ne, ali koliko te iskrenost, da li te ova knjiga, na primjer, koštala? U principu ne, mislim, a iskreno odnos, inače, mimo knjige? Pa znaš kako, šta ti je donela, šta ti je odnela? Cena i koštanje, to je sad diskutabilan termin za tu priču, zato što ako nešto izgubiš zbog toga što si prema voljenim ljudima koji su ti bliski i koje voliš i koji tebe vole iskren, mislim da ti to onda nisi ni imao. Tako da negde baš u ovim godinama, pogotovo u ženskom... Ali većina ljudi ne voli da su ljudi mnogo iskreni. Znam da ne vole, imam razne iskustva sa ljudima po pitanju moje iskrenosti i jesam u životu neke stvari i neke ljude na neki način gubila zbog toga. Jesi zaželila? Pa iskreno nisam, zato što primetit ćeš da ja i u svojoj karijeri negde zastupam taj stav. Znači, ja bih volela da me ljudi vole zbog toga kakva sam. To podrazumeva
i mane i vrline. Znači, ja nisam neka savršena osoba, niti savršena javna ličnost, i to verujem da svi vide. Tako da prosto sreća je kad te vole takvu kakva si, a ne kada te vole iza neke maske i neke fasade. Pa svaka, dakle, ako te pitam, jesi li više izgubila ili dobila od iskrenosti? Pa ja bih rekla ipak da sam više dobila. S druge strane, ne pamtim ovako lepu podršku u jednoj ženskoj knjizi. Jako mi se dopalo, a znam da i tebi razgovarali smo o tome, Tamara Skroza, novinarka Vremena, predivan post ti je posvetila. Ali jesi li to očekivala, na primjer, u zemlji punoj predrasuda, do duše punih i puno jezivih ženskih knjiga, loših ženskih knjiga, jesi li to očekivala? Pa, znaš kako, ono što svakako jesam očekivala dok sam pisala jeste upravo da ću naići na gomilu predrasuda i da postoji određen broj ljudi koji neće nikada kupiti ovu knjigu upravo zato što je pisala Kristina Kovač kompozitor, a ne Kristina Kovač spisateljica. Tako da, to jesam očekivala. S druge strane, javio mi se ogroman broj, pre svega žena, koje su upravo to pomislile kada su videle vest o tome da sam napisala knjigu i koje mi kažu, ja sam bila u fazonu, jao, evo je još jedna sad, jao, dođavala, šta ćemo. Međutim, onda nekako do njih dođe neki odlomak ili nešto što sam postovala na društvenim mrežama ili na Laguninom sajtu. I čim su pročitale to prvo poglavlje koje je na Laguninom sajtu, su bili u fazonu, čekaj, stani, izgleda da sam se nešto možda zeznula. I pročitaju knjigu i dožive potpuno, mislim, po njihovim rečima, potpuno iznenađenje. Izgleda da je to što sam ja napisala ljude pre svega užasno iznenadilo, jer kažu da nije ni pretenciozno, da nema... Pa skinula si predrasude. Da nema ego trip, da. Mislim, pretpostavljam da ljudi očekuju kad javna ličnost koja nije pisac piše knjige, da to bude puno sebe na neki način. Ovo je ljubavni roman i... Njemu najviše pripadaju emocije, pre svega. Apsolutno. Rekla si kad smo kod emocije da ti je jako važno da ostaneš pozitivna. Aj, molim te, kako? Kako? Ne znam. Ja mislim pre svega uz pomoć deteta, naravno, jer za dete moraš da budeš pozitivan i moraš da svaki dan počneš... A zbog deteta si i umoran, i zabrinut, i u paranoji. Jesi, ali zbog nje moraš da budeš pozitivan. Tako da je Tara pre svega glavni pomagatelj moje pozitivnosti. S druge strane, opet što ti kažeš, deca, trenutak u kom mi živimo je toliko očajan i loš u ovoj zemlji, da imanje deteta ti također bude razlog za depresiju, jer se brineš, konstantno se brineš od toga da li će imati šta da jede, do toga kako će odrastati u društvu u kom je sistem vrednosti potpuno se poremetio, do toga pod kakve će uticaje pasti, da li ćeš uspjeti da od nje napraviš poštenu, dobru, radnu ličnost, mladu ženu. Pa kako ostati onda pozitivna? Je li to raz? Da li i dalje želiš da odiš sa Tarom odavde? Niko nije rekao da ja ostajem pozitivna. Ja obnavljam svoju pozitivnost. Potonem, pa isplivam. Pa potonem, pa isplivam. Jeste, prošle godine, zapravo već nekoliko godina, prvi put posle jako dugo vremena sam poželala da odem iz Srbije, zato što sam upravo razmišljala o Tari i o tome šta ako ona, pošto je nasledila na svu sreću talenat i od mene i od svog oca, šta ako bude želela da se bavi baš ovim poslom, gde će to da radi, ko će to da ceni, da li će Srbija za 10 godina da ima jednu pop pesmu, a ne pop scenu, pošto pop scenu više nemamo skoro uopšte. Znači, prosto je stvar toga u šta ću nju da odgajim u ovakvom okruženju. I planiraš i dalje? Pa, to nisu planovi, jer iskreno, Nataša, ja nemam uslove da odem. Da, ako dobiješ uslove? Kad bi imala uslove, da. Otišla bih zbog nje, da joj obezbedim prosto pozitivnije okruženje, ali s druge strane, ja svojim ostankom ovde, a tu sam, mislim, redovno već od 90-ih, posle boravka u Londonu, ja se konstantno borim da na svoj način doprinesem popravljanju ovog društva. Šta je tvoja najvažnija lekcija koju želiš da tvoje dete nauči? Čemu želiš da je naučiš? Pa ima ih mnogo, ali ne znam kako da izaberem. Jo, onda si teška mama. Samo je, jeli? Pa najvažnije, mislim, da bude verna sebi i da... Iskreno, jel da? Pa ona je već nasledila tu osobinu od mene. Deca jesu iskreno, ali nauče kasnije da to i nije najbolji put za život. Ide nam nova godina. Našla sam od tebe rečenicu da si žena želja i da imaš puno želja. Koja ti je sada najveća, pošto si uspešno završila
knjigu? Najveća želja, pa najveća želja mi je da u tom novogodišnjem smislu da knjiga ima dugačak i berećetan život, ne mora da se rasprodaje. A mimo knjige? A mimo knjige, naravno, zdravlje na prvom mestu mojih voljenih. I još nešto sam imala. A da, da smršam. Bravo, hvala ti. Evo, dobili smo tri želje. To je zadatak, više nego želja. Pa dobro, da. Može želja koja pređe u zadatak. A za jedan sat otprilike pričat ćemo šta sa nama koji nemamo želja. Jednostavno su presušile. To će nam biti tema naše fokus grupe. Do tada ostanite uz nas. Hvala ti što si bila. Hvala, Nataša.